Božićna škola sportova je jedinstven program u Srbiji koji deci Pirota u vreme zimskog raspusta nudi čitavu paletu besplatnih sportskih, umetničkih i drugih programa. Za savladavanje veština u izabranoj aktivnosti angažovani su svi stručni kapaciteti u gradu od trenera do sportskih objekata. Da imaju sve uslove za učenje, druženje i uživanje, pre svega uverili smo se posetom zatvorenog bazena, gde se realizuju škole plivanja, adaptivnog plivanja i vaterpola. Školu plivanja pohađaju osnovnoškolci, dok su srednjoškolcima dostupni besplatni termini za rekreativno plivanje. Izabrala sam plivanje za božićnu školu jer mi se sviđa. Lepo je, zabavno, družimo se. Najviše mi se sviđa kad smo radili vežbe. Jesi znala da plivaš pre početka božićne škole? Pa i da i ne. I da i ne? Nisi bila sigurna baš? Je li sada situacija bolja? Koliko si se oslobodila? Pa malo više. Pošla sam na školu plivanja zato što nisam znala da plivam, ali sad je već mnogo bolje i voda me opusti i volim dok sam na treninzima. Često dolazim i verovatno ću i da nastavim da treniram. Jesi znala da plivaš pre početka ove škole? Pa ne. Ne. A sada kakva je situacija? Sad sam se naučila. Imao sam malo straha od vode, pa sam se neko naučio da plivam i baš mi je lepo, toplo, voda je topla i naučio sam neko da plivam uz pomoć trenera. Znači da su treneri bili dobri, jel' tako? Da. Pretpostavljam ćeš nastaviti da dolaziš jer se plivanje usavršava, jel' tako? Nije to samo jedan stil, tu je mnogo stilova. Da. Želela bih da nastavim ovdje da idem zato što ima puno dobrih trenera i naučio sam nešto novo i mogu još više da naučim da budem dobar plivač i želim da nastavim ovdje da idem. Idealnim uslovima za plivanje može da se pohvali malo gradova u našoj zemlji. Sa decom rade treneri Sportskog centra Pirot koji je i organizator Božićne škole sportova. Deca uče osnovne tehnike plivanja. Sam prezadovoljan, stvarno zaista, moram da kažem da su uslovi izuzetni, voda je topla, prilagođena deci. Ideja ove božićne škole je bila da što više dece uključimo u bavljenje nekom vrstom kretne strukture, nekim sportom. Što se tiče božićne škole, moram da kažem da je to zaista jedan fenomenalan projekat, da deca na raspustu svoje vreme koriste kreativno, a da pritom nauči i neku novu veštinu. Plivanje je odlična fizička aktivnost, pogodna za sve uzraste, bez obzira da li ste u kondiciji ili ne. Pirot ima sve uslove za bavljanje ovim sportom tokom cijele godine, a posebno uživanje je tokom hladnih dana. Pozvao bih i Piroćance da koriste bazen kao način aktivnog odmora i da stvorimo tu neku kulturu življenja gde ćemo redovnim dolaskom poboljšati svoje zdravlje, kardiovaskularni sistem, respiratorni sistem, tako da puno ima dobrih stvari što se tiče plivanja. Za razliku od mnogih drugih sportova koji iziskuju dodatno opremanje, iznajmljivanje, odnosno kupovinu rekvizita koji mogu biti i prilično skupi, plivanje ne traži mnogo ulaganja. Kupaći kostim, papuče, peškir, eventualno kapa i naočare i naravno dobra volja su sasvim dovoljni za trenutke opuštanja koje ćete posvetiti sebi i svom zdravlju.